Prirodna, uporna, iskrena. Prava Hercegovka. Ovakvim rečima bi je nagradila njena publika širom regiona koja je voli. Neki će se složiti u tome da je srpska Monika Belucci. Činjenica je da je ona jedna od naših najuspešnijih i najcenjenijih glumica. Večeras u sceniranju upoznaćemo je, pa mogu slobodno da kažem, iz nekog novog ugla. Moja gošća na moje veliko zadovoljstvo je Nataša Ninković. Nataša, dobro mi došli. Bolje te našla, hvala na pozivu. Kako ste? Dobro. Jeste napolju malo kiša. Nije baš vreme za emisiju, međutim, stvarno si bila toliko uporna i izvinjavam ti se što pre nisam mogla da izađem tebi u susret i da budem tvoj gost. Taman posla, bitno je da smo se uskladili i našli. Sve u pravo vreme, što bi se rekla. Evo, volila bih na samom početku da vas citiram i da prokomentarišemo. Da, i da prokomentarišemo taj citat. Može li? Ajde, da vidiš. Da se prisetite. Rekli ste ovako, moji principi su uvek isti. I oni ne poznaju ni pol, ni boju, ni bankovni račun, ni titulu i poziciju. Pošto ljudi to znaju, ne uzimaju mi za zlo ako je nekada budem glasna i konkretna. Pa jel uzimate vi za zlo ako je neko glasan i konkretan? Ne, razmišljam samo, nešto je sigurno bilo to izuzeto iz nekog konteksta, ne znam šta je bila tema, ali pretpostavljam da smo pričali možda o tome da li se, često me ljudi pitaju da li se neko ljuti na mene, jer reagujem, recimo, na neprofesionalizam i za neke ljude koji nisu profesionalni, onda moji zahtevi deluju ovo kao što je teško i zahtevno. U stvari, a kad su ljudi potpuno profi, onda imam fantastičnu saradnju. I iz tog razloga sam mislila da kažem i ti ljudi da se ne ljute kad sam iskrena, direktna. Jer ja mislim, to sam sigurno pričala o verovatno o radu, o mom poslu. Jer to je apsolutno timski rad. I davno smo prevazišla sam, više nisam u tim godinama kada daš samo sebe, nego apsolutno ti je stalo da celina bude kako treba. I tad je neophodni razgovor, iskrenost, dijalog. Nemamo ništa od toga, kažemo, super si i otapšenje od ramena. Ako se nešto primeti, ako može nešto bolje, ja sam uvijek tako, hoću to da kažem. Ili ću da reaguje možda neku nepravdu ili tako, ali pošto iza toga stvarno ne stoji nikakva lična promocija, lični interes ili ne znam šta, već samo želja da nešto bude dobro, zato mislim da ljudi to, eto, kad kažemo, praštaju. Dobro, ali mislim da je ključno biti iskren, pogotovo i u vašem poslu, upravo to što ste sada rekli. Pa ja se trudim, kad kažem, ja sam nekad pravila tu grešku pa sam smatrala da je neophodno reći moje mišljenje, da nas shvatim, da to uopšte nije neophodno, nego ako budem upitana, da ne govorim neistinu. Ako barem vi procenim da ne mogu ni da kažem što zaista mislim, neću reći ni ono što ne mislim. Eto, ćutaću. Ali ako sam ja uključena u taj projekat, onda apsolutno, to je moja odgovornost, da ja reagujem na stvari koje mislim da nisu u redu. To apsolutno smatram ispravnim sad, eto. Dobro, pa sad kao? Nekad sam i mislila, pa da li ili nije danas bi to rekla, to mislim da je jedino tako moguće. Jasno. Želim ovako da iskoristim priliku na samom početku da vam čestitam na nagradi Zoran Radmilović. Hvala. I da evo vas pitam upravo apropo te nagrade, znam da ona sigurno neverovatno znači, ali ono što je meni zanimljivo, pošto je to inače nagrada za ulogu Nere u predstavi Tre Sorele, prvi put ste igrali premijeru, bila je 2004. godina i onda je zapravo bila ideja da se ponovo nađete na sceni. Ali vi ste bili skeptični da li da ponovo igrate taj lik. Zbog čega? Jako sam volela, još u prvoj postavci sam volela tu predstavu i Neru. Inače mi se sviđaju ta bokeljška priča sva koju piše Steva Koprivica u režiji Milana Karadžića. Nije to jedini tekst. Jer ti pruža tako slobodu i mogućnost da se igraš i da osjetiš te mirise boke. To su uvek tako divne stvari. Ta neka tragikomedija, tu je prirodni žanr. Meni inače omiljeni. I tad sam to voljela, stvarno kad su rekli da ponovo stanemo na scenu, i mislim da je to prvo nešto smo pričali, Duško je predložio to Milanu i tako Milan nas je pitao. Meni se činilo da je to nemoguće. Kako ću u ovim godinama da izgovaram te replike i tako dalje, ali kao naravno dolazim da vidim šta na razgovor. I kad sam uzela tekst i kad smo počeli da čitamo, tad sam shvatila da je još veća drama u ovim godinama, jer u ovim godinama više kad ti se pojavi neka nada, ti više nemaš, bit će još nekih, nego poslednja je. I pogotovo u jednoj zatvorenoj sredini i zatvorenim ličnostima kakve su Tre Sorele i njihovo okruženje.
I onda je to još tragičnije. Kad se nekomu tako, kad je već odustao od života, pojavi neka svetlost, nek tračak nade i da mu je oduzmeš, onda je to borba na život i smrt, bukvalno. I tako da mi je zaista me obradovala nagrada. Sad sam inače u nekom periodu došla, možda da kažem, došla u pravom trenutku. Na što mislite? Pa mislim, u smislu zato što sam ja već 2 godine mislila sam da će mi korona, došla mi u dobrom trenutku da je u pitanju pozorište. Nekako sam u preispitivanjima da li vredi, šta vredi, dosta me pozorište istrošilo, da kažem. Nekako, i ja sam imala utisak u jednom trenutku da je to nekako postaje jednosmerna ulica, sem publike koja je meni zaista negde naklonjena i njoj sam prezahvalna. Imala sam utisak da se ja previše dajem, da ja ne dobijem ništa za uzvrat i da sam svedok da može to mnogo i drugačije i lakše i bez tolikog davanja. Bila sam, pa i odmorit ću se, možda je stvar umora, pa evo prošla korona pa nisam radila. Opet mi se ta isti osjećaj javlja. Nekako imam utisak da sad moram da mi se sve poklopi da bih ušla u neku podelu, u neki novi rad. Jer kod mene to uvek, kažem, pitanje života i smrti, ne mogu nekako to nekako lako da prođem kroz to. I na ivici sam bila da odustanem od tog nekog puta. Kako da kažem? Pozorišnog puta. Baš sam, evo, već sigurno 2 godine to traje. Igram predstave koje imam i ne radujem se onako kako sam se radovala ranije. Pogotovo nekim novim izazovima. Zbog ovog osjećanja da imam utisak da je dosta nekako, da je jednosmerna ulica. Pa onda ne samo to, nego da nemamo, da se prosto pozorište kod nas nekako nije otišlo nekako dalje. Nije, kao da nemamo koncept kako ono treba da izgleda i što nas treba da predstavlja. Tako mi se nekako, takav mi je neki utisak. A neke predstave koje se retke izrode kao nešto što i kao neki mali iskok, to obično i nema publiku. Tako da sam ja bila potpuno u nekom raskoraku. Čekaj, ako se meni ovo sviđa, ja bi ovo sad volela i to me teži. A to nema publiku i to nije tako dobro prihvaćeno. A nešto što ja smatram da je to kao, može se, što bi mi rekli u žargonu, levom rukom, to je kao odlično. Onda tu sam negde zaglavljena bila. Onda sam rekla, ne, dobro, još sam u fazi da razmislujem neke stvari, ali evo, ovo mi je došlo kao način ne odustati od pravog puta. Tresorele mi je nekako divna predstava gde ja uživam i na sceni, van sje i sa mojim kolegama. I to je eto, posebna neka priča, meni jako značajna. Tako da je ta nagrada, eto, u svakom smislu, u pravom trenutku došla. Nataša, za mene je nekako ovo iznenađenje sada, dok slušam, je kao neka ispovest, da tako kažem, nekog vašeg osjećanja kada je reč o pozorištu, a zaista govorimo o vama kao prvakinji drame Narodnog pozorišta. Mislim da bi bio veliki gubitak za pozorište. Pa ne mislim ja da odustanem sada. Nadam se da neće sad izaći Nataša Ninković. Znaš, ono odmah izvuku iz konteksta. Odustaje od pozorišta. Ne u tom smislu. Baš sad spomenula, eto, Narodno pozorište. Ja sam tamo prvakinja, kad sam postala ta prvakinja, davno je to bilo, ja ne znam da šta sam ja odigrala, da li sam išta značajno odigrala u toj kući. Volela sam, recimo, predstavu 2 koji su oni vrlo brzo iz ovih ili iz ovih razloga skinuli. Ne umeju nekako da neguju predstave. Oni moraju da se opredele šta hoće, kako hoće da oni politiku kulturnu vode u tom pozorištu. I prosto nekako atmosfera cela tamo i sve to ne prija mi. I ne osjećam da, eto, kad je u pitanju ovo osjećanje, to nemam osjećaj kad odlazim da gostujem ili u Zvezdari, ili u Jugoslovenskom dramskom, ili u Beogradskom dramskom, nego baš to imam osjećaj u svojoj matičnoj kući. I kad tu imaš takav osjećaj, prosto se ne osjećaš dobro. Znaš, ja nisam neko ko će da dođe, oni kad mene pitaju šta ćeš ti, ja nisam neko ko će da ide da kuca i da kažem hoću ovu ulogu i ne znam ni šta bi to bilo, ali očekujem isto tako od njih da imaju neke predloge i da imaju nešto, da vidiš da misle na tebe. E, ja nemam taj utisak, oni misle na mene, a meni je to odgovara u ovom trenutku jer ja apsolutno imam posla, imam negde drugo, meni nisam vezana, ali osjećaš se nepošteno, čekaj, ja tu nešto kao primam platu, treba da radim prave stvari, ne nešto što sam
uradila davno i što mi nije izazov pre svega. Ali pošto je takva politika kuća i upravo zbog Narodnog pozorišta se osjećam ovako, kako sam ti rekla, u ozbiljnoj, ozbiljnoj to je dilemama. Meni je žao iskreno što to čujem. Pa no, promenit će se. Znaš kako, mi smo tu stalni, uprave se menjaju, ali, znaš, prolazi ti tako. Kaži, ma je proći, evo, gaj, traje ovaj 15 minuta, to 15 minuta je 4-5 godina, nešto tebi prolazi neko vreme i tako dalje. Ali to je možda i prirodno, možda i vreme da nešto i promeni. Mislim, mene to uopšte ne zabrinjava. Ja samo prihvatam to i osluškujem sebe. Ali uopšte me ne zabrinjava, jer mislim da je baš dođe neko vreme kad treba malo da iskoračiš, odeš negde ili napraviš neku pauzu. Što da ne? Evo, kada biste sad iskoračili, otišli negde, gde bi to bilo? E, pa, ne, ja mislim, imala sam poziva, nije da nisam, nego, ne znam, možda ne bi uopšte instituciju još izabrala. Dobro. Pa da, eto, nešto tako vidjet ću. Dobro. Pošto sam još uvek, kažem ti, u toj fazi da ne pričamo, jer ne znam. Jasno, dobro. Znate šta mi je zanimljivo? Ovo sad, sve ovo što ste rekli me nekako asociralo na to, malo da se vratimo na detinjstvo. Ovo sad ja skačem, idem kao neki vremenski, ovo je vremeplov zapravo, kao neka vremenska kapsula u sceniranju. Vraćamo se na detinjstvo i znam da, evo kad govorite o osjećanjima, onome o čemu razmišljate, pa nekad što vas tišti, umeli ste da pišete dnevnike. Da. To sam negde pročitala. Jesam. Jel umete i danas na taj način da se praznite, da tako kažem? Ne, da pišete osjećanja? Danas ne, nemam, ne znam, ali imam potrebu nešto zapišem, ali ne na taj način. Napre sam zaista to ovako, onako, detaljisala i pisala te dnevnike i nalazila sam ih pre ne znam koliko godina kad sam nešto spremala u Trebinju. I iznenadila sam se, eto tako, na nekim stvarima sam se vrlo iznenadila i shvatila sam onome što sam ja sanjala i ovo što sam ja danas, eto ja sam stvarno ostvarila svoje snove i više nego što sam ja pisala tada tu tim dnevnicima. I bilo mi drago što sam to našla, da me to podsjetilo, da kažem, vidiš, eto, treba da budeš srećna i zadovoljna da ne samo da si ostvarila, nego si otišla i korak dalje. Ali verovatno tada iz tog malog mesta kojom sam divno, gde sam ja odrasla i živala i rođena sam u Trebinju, to je bilo jedno divno odrastanje, znaš, to je jedno, drugo i vreme bilo, sve nekako bilo jednostavno, bez neke velike presije, bez velikih očekivanja. To kad odeš do Beograda, pa ti si već, mislim, ti si ne uspeo, nego, A znaš šta ste rekli jednom priliku? Moram da se nadovežem, izvinite što vas prekidam. Rekli ste, malo mi je Trebinja, kamoli Beograd. Tako ste jednom prilikom... Ne, mali mi je Beograd, verovatno, kamoli Trebinje. A kamoli Trebinje, da. Pa, ne, izvinjam se, moja graža. Tako što kad sam ja, često su me pitali da li je tebi kad si ti došla iz Trebinja kao prelazak u Beograd bio stresan. Meni ne da nije, stvarno nije. Imala sam odlično društvo i jedina sam izlazila od prvog dana upisa na akademiju. Naši su, moji su klasići bili kao sekta i oni samo gluma, gluma, gluma i to je to. A ja sam veče to nešto kasnila na prva dva časa jer sam cijelu noć lumpovala po, ne znam, Soul Food akademiji, već koje su mesto bila za izlaske. I vrlo brzo sam ja osjetila nekako da je to meni osvojeno. I onda sam mislila čak i da idem dalje i bukvalno posle prve godine, druge, pa ja mislim čak i treći, ili već na trećoj sam rekla, pa ne, ajde ipak da završim. Ali bukvalno svake godine sam mislila još malo pa ću da ja idem dalje. Tati mi je bio u Njujorku, tako mi je bio u glavi. Ali, jer nemam ja klasičan taj glumački put, ni kako sam upisala akademiju, ni kasnije, nisam bila od onih koja je ceo život kao sanjala samo da budem glumica. Ne, ja sam sve radila da ne budem glumica. E, to je nešto neverovatno, zaista. Da, Na sreću publike niste stomatolog danas. Da. Već ste glumica. Sreća i na moju sreću, ne samo publike. Mislite li da biste bili strašna tako precizni ne, verujem. Ne mogu u da medicini kao što ste u Ma ne mogu uopšte da razmišljam, ne mogu sebe da vidim u tome. Mislim, stvarno, kad god odem kod zubara i strah me malo zubar, ali onda kažem, sam misli da sam ja, Bože, hvala ti što sam otišla. I to je slušajući svoj instinkt, nekad prosto treba samo slušati svoj instinkt i protivno svom razumu. To je, to nas nikad neće izneveriti. I ja sam tad bukvalno slušala, ne znam čime sam bila vođena, mogu samo kažem sudbinski, ono. Prvo sam se spremala za tu stomatologiju, pa sam, sećam se, već je bio maj mesec kada je moja drugarica, najbolja ta Darina, meni rekla, što ti ne pokušaš glumu? A to nije rekla ni iz čega. Znači, ja sam se bavila od svoje pete godine sam na sceni. I volela sam sve te i u školske te priredbe, izrecitovanja, poeziju, stalno sam išla neke večeri poezije, govorila. Dobijala razne nagrade u tom pozorištu, koji je to bio festival, to je bio najveći amaterski festival Stare Jugoslavije, Trebinju.
I ja sam dobila sve te nagrade najveće, masku zlatnu, tako se zvala, pa ne znam, još neke nagrade televizije Sarajevo, pa publike i tako. Ali to je meni zaista samo bio hobi. Uopšte nisam razmišljala, nisam znala da postoji fakultet koji se zove Fakultet dramskih umetnosti, jer ja bukvalno nisam poznavala nikoga ko se profesionalno bavio tim. I sećam se jednom, upoznala sam prvo Danila Lazovića, zato što je došao isto da li je bio u žiriju tad kad sam ja primala tu nagradu, on mi je dao tu nagradu. I tako, ali ja uopšte nisam razmišljala kako to biti profesionalni glumac. I onda kad smo pozvali s to kafiće, našli smo ono, znate li, da informacije, pa ne znam, pa okreneš, pa kad tražiš broj Fakulteta dramske umetnosti u Beogradu, to sam samo znala da hoću u Beograd, inače, mislim, to je bio grad, ja sam ja želela da studiram. I onda se javila ta žena koja je rekla da sam ja zakasnila, da je to već gotove te prijave. I ja sam rekao, dobro, ništa, kaže, čekajte, dakle vi zovete? Ja kažem iz Trebinja i ona kaže, ja ne mogu da verujem, pa ja sam iz Trebinja poreklom ili tako nešto. Dajte zapisat ću, vi to pošaljite, te vaše dokumenta, ja ću ih naknadno staviti. Tako je bilo. Znači, spremala sam se bukvalno sama, nešto sam ovde otišla da me pogleda profesor Nikola Jeftić, koji mi je rekao da to ništa ne valja, koji je bio jako šarmantan, inače, on je profesor na režije na FDU, rekao, i ako te neko bude pitao, tvoj profesor Vlada, da li te je neko spremao ili si bila na nekim konsultacijama, ni slučajno ne spomeni moje ime, pošto kao nismo u nekim dobrim odnosima. I ja sam, eto tako, on mi je rekao da ne valjam ni zašto, da to ništa ne valja, ali mi je on isto jedno rekao stvar ovako. Tražio mi je tada Niđa Jeftić da ja kažem neki vic pa da nešto ispričam. On je rekao, ti si toliko interesantan i toliko imaš dara. Ja sam siguran da će Vlada Jeftić to vidjeti kad ti uđeš već na vrata. I da uopšte neće gledati ovo što si ti kao spremila, jer to je strašno, to ništa ne valja. I tako je i bilo. Znači, ja sam ušla, Vlada je meni brzo prekinuo, sam se namrštila, ja sam rekao, što se mrštiš, pa rekao, rekli su mi, ako me prekinete, znači da ne valja. I on je krenuo dalje, on je meni zadržao pola sata tu, oni su se mnogo nešto smijeli mojim odgovorima. I tako sam nekako, ne znam, mislim da je on insistirao da me primi. Mislim da sigurno su razni profesori protivili, rekli, mislim, pa ova žena ništa nije spremila. Eto, tako je nekako bilo. I eto, i na celoj prvoj godini sam mislila, evo još malo ovo, pa ću da idem. Pa još malo na imitaciji, na drugoj, pa ću da idem. I onda kad je došlo to profesionalno u stvari, prvo profesionalno iskustvo, ne onda što sam nešto kratko snimala, Glog i ja smo nešto radili, ali ne, nego radili smo Krećenu Goropad na Narodnom pozorištu. E, to je bilo nešto kad sam rekla, meni se ovo sviđa. To je to. To je to. Tek tada. Ali tek tada. Tek tada. Tek tada. Pa koliko vam je vremena trebalo? Znači, nešto sam se borila. Borila sam se i da odrastem, da postanem žena. Sam bila kao nešto devojčica, pa neki fazon kao, znaš, malte ne, da me što manje, da me ne primetiš. Tako sam nosila ono džempere do ovde, ne znam, nikad nisam imala nikakve štikle. I dugo, dugo posle toga se tako apa-drapa malo, to sam više volala. I eto, ali nema... Tačno, tamo budeš gde si trebao da budeš ako slušaš prosto. Ali da sam bila, znači, ovo slušala, ne, to ne bi valjalo. Dakle, i srca i intuicija. I srca, intuicija, apsolutno. To je to. Nataša, za vas kažu, o tom ne kažem ja već, vaši bliski prijatelji, da ste neko ko voli da drži stvari pod kontrolom. Jel mi dozvoljavate onda sad da vas malo izmestim iz mesta, što bi se reklo, jednim iznenađenjem. Ajde. Jel može? Ajde. Evo, prvo od mnogih i mogu slobodno da kažem da je ovo nešto zaista ekskluzivno, upravo za emisiju Sceniranje. Gledamo, a gledajte i vi. Nestaće obale koje sad nas dijele i sa njimo će jutro izaći iz noći. Nad morem vidim samo galebove bijele. Tuga nas je stigla, sreća neće moći. Nad morem vidim samo galebove bijele. Tuga nas je stigla, sreća neće moći. Šta je za vas grad u kome ste rođeni? I kakav je to grad ako u njemu nema prijatelja? Jezda, ne znamo pjevati, ali emocija je važna. Ko kaže, ja znam. Pa ti znaš, ja ne znam. Samo što sam zaboravila riječ. Mi smo u Trebinju, u rodnom gradu Nataše Ninković, imali sreću da nam u glumici pričaju neke od njenih najboljih prijatelja, Žana i Darko.
jedna sasvim jednostavna i normalna osoba. Jedan drug, prijatelj, sagovornik. Baš jedno normalno stvorenje. Nikad nismo osjetili neku tu veličinu njenu u komunikaciji. Ne ja, zato što sam sa njom cijeli život, nego inače, kad dođe tu, kad sjedne, svi koji joj priđu ima razumijevanja, ima vremena i da im se posveti i da se fotografiše. Čak nekad kad šetamo gradom znaju pitati, jel se možemo fotografisati, onda se ja namjestim i kažem, može, naravno. Pa mi smo zajedno išli u srednju školu, znali smo se malo prije, ali od srednje škole se baš ono znamo i družimo se i kad dođe Nataša popijemo piće i dan danas sam dobar prijatelj s njom, ona se ništa nije promijenila, ista je kao što je bila u srednjoj školi. Za taj srednjoškolski period vežu ih neke od najlepših uspomena. Naš razred je toliko bio složan i jedan baš onako cijelina cijela, svi smo se družili, između ostalog jedna od ogdovština je kada su nam zabranili ekskurziju matursku, e onda tih 7 dana mi nismo išli nikako u školu i imali smo problema sa školom, sa roditeljima, sa razrednim starješinom. Od glumačke sekcije kod Mome Brkića preko zlatne maske za najbolju amatersku glumicu, pa sve do dileme šta upisati, medicinu ili glumu. Darko se dobro seća Natašinog glumačkog puta i osjećaja kada ju je gledao u nekim od najznačajnijih uloga. A moram da kažem, njena prva veća uloga u Spasitelju Gage Antonijevića, u kojem je partner bio Sergej Trifunović, Denis Kvejt. Čekali smo ga u kinu da ga gledamo i onda kad je došao film, vjerujte da smo imali tremu, ja sam imao tremu. Bilo mi je neobično, totalno i sve sam ono, kako će to da ispadne sad. I bila mi je trema svo vrijeme dok je film trajao, imao sam tremu, tek sam sutri dan otišao da pogledam onako smiren film i da kažem svoje u stvari utiske. Za Darka koji se amaterski bavi glumom, najvredniji trenutak bio je onaj kada je dobio priliku da glumi s Natašom. U seriji Luz Bunje normalan bila jedna epizoda u kojem se pojavljuju svi trebinjci. Pa bila je tu i Nataša, bila je Marija Pikić, Igor Gudelj, Senad Bašić koji je isto rođen u Trebinju, Feđa Isović i ja. To mi je bilo ovako jedan onaj baš moment drag koji mi uvijek, koga ću se uvijek rado sjećati. Jednostavno je to ono, zajedno u istoj sceni sa Natašom. I mislim da smo ga dobro odradili. Žana je ponosna na svaki Natašin uspeh. Ipak o jednom priča s posebnom emocijom, jer je vezan baš za njihovo Trebinje. Ona nikad ne javlja za njene uspjehe i onda je ja tako napanem i neće da mi kaže nikad će izaći u nekim novinama i tako. I onda uvijek govorim pa javim, a šta ti imam javljati i tako. A najponosnija sam na Zlatnog platana. Pošto sam tu bila prisutna kad je i primala i onda su mi bile i emocije kao i sada. Tako da sam tada jednostavno kao da se meni dešava to što se dešavalo njoj. Najviše uživaju u onim jednostavnim, a tako važnim momentima. Kao kada se slatko smeju dok jedu saher tortu koju, kako Žana kaže, najlepše sprema Natašina majka Milena. Kada je ona tu, najljepše nam je kada smo u njenoj dvorištu koje je baš lijepo sređeno, koje njena majka održava. Mislim da to ni jedna žena tako ne održava dvorište, puno je voća. I tu napravimo neku našu atmosferu. Ne odvaja se od njenog zvučnika i laptopa koje uvijek nosi sa sobom, mislim zvučnik uvijek nosi sa sobom, tako da tu puštamo neku laganu muziku, imamo neke naše pjesme. A gdje je pjesma, tu je i dobro društvo. Osim što je inicijator susreta sa prijateljima, pod platanima kada god je u Trebinju, Nataša obavezno posjeti i nekoliko za nju veoma važnih mjesta. I voli da ode i do sela, da obiđe selo, tamo gdje joj stric živi. Koje je to selo? Ne cvijeće. Ne cvijeće. A tako cvijeće raste. Možda nas je novembarska uporna kiša ovog puta spriječila da posjetimo Necvijeće. Nije pak uspjela da nam pokvari priliku da upoznamo još neke za Natašu veoma značajne ljude.
Ne, stvarno, stvarno si me... Prvo mi je divno što su to... Žana i Darko, mi smo zajedno išli u srednju školu. Darko se bavio amaterski glumom i jako je uspešan u tome. Ima nagrađivan i vrlo često dobije neku nagradu kao najbolji glumac na nekog. A Žana, mislim, mi smo, isto se Ninković preziva, mi smo i neki rodi. Žana je od nekako, mi smo sve otišle nekako da studiramo van i ona je ostala, kad je bio rat 90-ih, ostala je tu udala, se izrodila četvoro divne dece. I ona je meni prva asocijacija, ona je nekako... kad kažem Trebinje, to je osoba koja se prvo javi. I s njom stvarno provodim nekako da šta god da pravim, ona tako meni kaže, kako ti mene uvek zoveš? Rekao, koga da zovem prvo nego tebe? Znači, šta god da pravim, pravila sam razne slavlja dole. Žana mi je uvek nekako počasni gost. I sad već sa čerkom Teodorom, koja je velika, jedna lepotica. I tako mi je drago što si njih dvoje uparila. Da, baš si me divno. Vidim da su emocije tu, vidim da jesu. Zato što su to neki divni i pravi ljudi. Zašto ja volim? Ja ne volim, čak su mi neki Trebinjci zamerali, ne volim da radim u Trebinju ništa. Ja kad odem dole, ja volim da sam onda samo Nataša i kad bi volio da me niko ne pozna u tom smislu kao neka javna ličnost. Jer ja sam kao zadržala istu tu emociju koju sam imala i pre 30 godine, koliko već više, kad sam otišla tamo. I onda je, ja tamo samo želim da budem ono, žena, mama, čerka, prijateljica, školska drugarica, u tom smislu. I tamo mi je tako onda lepo, nekako, ja sam potpuno rasterećena. Ono što ona kaže da ja nikad ne... Ja niti volim da pričam o poslu tamo, niti volim, to mi nekako, sve mi to zamaram. I onda samo gledam da čim dođem ja organizujem, ili kod mene kući, ili odemo sad kod Vuka u kafane, nebitno restoranu, po vinarijama, ili da spuštamo se na more u Dubrovnik, ili Dubrovnik, ili znali smo Žana, je u sred, ono, zime, najde, smo jedine na Stradunu, se spustimo, nešto pojedemo, popijemo kafu, ili vamo Herceg Novi, ali samo da me ne pitaju o poslu. I onda mnogi misle, evo kao, eto, ona neće u svom gradu da... Nije to to, nego je to jedino mesto gde bi ja želala da budem samo Nataša, ne glumica, nego Nataša. Eto, to mesto gde sam ja rođena i kome pripadam. Jasno. Emotivna priča, zaista, ja moram da kažem, moja koleginica, divna, zaista novinarka, Bojana Vučićević je radila ovu priču, ona je bila u Trebinju, došla je puna utisaka i ono što sam ja zapamtila, što mi ona rekla je koliko su to neverovatni ljudi, neverovatne energije. Kaže da je to grad koji je jako specifičan i drugačiji, upravo zbog te energije koju nosi. A ja sam pročitala jednu vašu izjavu da ste rekli da biste nešto promenili u Trebinju. Jesam li u pravu? Šta biste to promenili? Pa ne, ovo nije sigurno tema za to. Ima stvari koje treba da se i mogu bolje da funkcionišu i tako dalje. Naravno, ali to je ono konstruktivna kritika, ali ovako je bez veze pričati, nego i postoje mesta gde kad budem imala vremena i nekako kad se napravi atmosfera za to i onda ću sigurno nešto da uradim konkretno, znaš. Ovako sad da pričamo mogli bi to ništa, nego samo konkretne stvari. Dobro, kod vas je tako, ja bih rekla. Pa da, ono, tako, da. Neke lepe, jer on je stvarno divan i prelep, prelep je grad, prelepa je okolina. Ja sam tamo i vezana za te manastire i predivnih manastira ima i gore na crkvi negde i Tvrdoš i jeste. Ima i Zavala koja je takođe fantastična. I mislim, ima divna talastva Jazina, to isto tamo divno kupalište i divan restoran. Ima svašta ima i prosto je volim se više i možda što sam starija, da idem malo okolo, da udiše. Volim kako miriš naša brda. To ima ta zanovet, ta divna biljka. To tako ima neko poseban miris. I još sam ga našla, rekla sam, baš kad smo, recimo, Lagodi di Garte, kad se penješ isto gore na poslednjem jednog mesta, isto se rekao, ovo miriš isto kao Hercegovina. Jedna sam shvatila da je to zanovet, ta biljka. Tako da, mnogo, baš si me, ja potrast, divno, divno, hvala ti, baš ti hvala. Nema na čemu. To je od naše ekipe, kao što rekao, i koleginica Bojana koja je radila priču. Kad si mi rekao će biti neko iznenađenje, sam mislila sigurno nekog, rekao si rekao da je moja Nela umešana, rekao sigurno će biti nešto glumački. Da, kolege. Kao koleg. Pa razmišljam, aha, dobro, već sam mi razmišljala što je bilo ovo s ime potpuno. Da, da, divno. Divno, ali nadam se da ste shvatili na kraju ovog priloga da nije kraj, da imamo još priča. Čekaj, nemoj sad da me prepadaš, ne. Jel smem da nastavim? Ja moram. Kako misliš? Pa mislim, imamo još priča da gledamo. Kako?
koji? Pa evo sad ćete da vidite. Ajde, evo, sad ćete ajde, ajde, čekaj, ajde, čekaj, ajde, ajde. Polako. Pjevat ćemo šta nam srce zna. Pjesme sa svih strana planina. Prijatelji su tu kada se peva, smeje i plače. I u svim onim naizgled sitnim i nevažnim situacijama. Ona kad dođe, nekako svi se obraduju, jako je, nekako je glasna, svi znaju da je tu. I onda se ide na pijacu, kupuju se potrepštine i onda se zaleti tamo s pijace sa onim kesama, jedva ih nosi. I baš tada, tu na omiljenom mestu pod platanima, nađe se Jelena da joj pomogne s tim kesama i da popiju kafu za koju se, kako kaže, nikad ne zna koliko će trajati. Uvijek je neka pozitivna energija koju ona, ja nisam još vidjela takvu sposobnost da neko može da prenese tu neku lijepu energiju koju posjeduje na sve oko sebe, pogotovo na prijatelje. Uvijek veselo. Moram vam reći, moja prva asocijacija na Natašu je muzika. Ja mislim da ta žena stalno pjeva. Ili je to možda zbog toga što stvarno nas dvije kad se sastanemo uvijek je neka pjesma i neka muzika. Tako da sa njom uvijek veselo. Prijateljstvo Jelene i Nataše dragoceno je i iskreno, iako su počele da se druže tek pre nekoliko godina. Mi Hercegovci inače imamo malo neki odbrambeni mehanizam, ja bih to tako nazvala. Tako da ne dam odmah na prvu da nam se priđe koliko treba da se priđe. Tako da pretpostavljam i ona. Ali poslije nekog vremena je skroz druga priča. A kada počne ta druga priča, nastaju neraskidiva prijateljstva. Pa kako onda u Jeleninim očima izgleda njena prijateljica Nataša? Mislim da je jako, da je jaka ličnost, jaka žena, prava Hercegovka, koja ima veliko srce i ogromnu dušu. Kod nas je ovdje za ljude koji imaju takve osobine kaže da je ljudina. Nataša je baš ljudina. Iskren prijatelj i mislim da ko ima nju za prijatelja stvarno može da kaže da je sretan čovjek. Ima li onda u Trebinju još tako srećnih ljudi? Da vidimo sve okej. Jelena me baš dotukla. Jel sve okej? Jelena, divno, Jelena moja. Jeste, mnogo. Kad si mi je rekla... Nemojte brinuti. Da, ima još, ja sam se uplašila, sad si mi ušla, baš ono intimu. Ja sam tu, kod mene, ja samo tako reagujem na prvu, ne može, ne. A onda bi rekla, pa dobro, ajde, nema veze. Kad bi ti meni rekla, pa čekaj, pa objasna. Pa ajde, dobro, uđi mi u kuću, razumiješ? Ali prvo je gard. Ne, čekaj, nisi mi valjda ušla još negde u... Jelena me rasturila. Ja, sad ću se redom da ih zovem. Ne, ali tako nam je... Gledaju nas, pa sigurno prate emisiju. Pa da, pa dobro, dobro, nadam se da imaju. Da, dole isto. Ja, da, mnogo, ba, Jelena je božanstvena i stvarno je ovako, misli, ali samo me čeka. Imam još tu, recimo, dva prijatelja s kojima također volim, to je, doktori su oboje. Petra i Dragan moj. I onda napravimo se ekipa i bude sjajno. I onda bude sjajno. Znači, kažu, samo pevam i ja dođem tamo i onda bukvalno to... E, to je ovo što sam ti rekla, da želim da sve zaboravim i... Da budete Nataša. Da, da budem samo Nataša i prijateljica i sve ovako otvoreno, kao uzmite sve. Stvarno. I oni meni nekako... Baš su mi, baš ih volim. Puno mi srce. Moram da otkrijem gledalcima jednu tajnu. Mislim, nije ni tajna, vi ste sad to rekli. Nela Mihajlović je meni pomagala. Ja, kada je reč o svemu. Tako da onda u tom smislu možete imati puno poverenja da nismo prešli granicu i da je sve bilo u pravoj meni. Da, Nela je moja, mislim, ne veliki prijatelj, privilegija imati nju za... Mi smo najbolje prijateljice, kume, dvostruke, ono, i stvarno ona mi je... Ona... Pa prazno, pa ide dalje. Prosto je to tako. I tako sam, i deca su nam povezane i mi smo porodično povezane i poslovno. Ne radimo toliko zajedno koliko bi ja volela da radimo. To baš nekako se ne srećemo puno. Ili nemamo zajedničke scene.
ima vremena. Ima vremena. Nadoknadit ćemo to na dve. Da, ali naravno. Kad si mi rekla, Nela mi je pomagala, već kad sam, pošto sam rekla kakvo iznenađenje, jer to je to moja kontrola, ta čekaj da nešto ne bude, da ja. Onda kad se rekla, Nela, onda sam se opustila. E pa dobro. Zato nema razloga da ne budete opušteni do kraja emisije. Ne, ona mi potpuno, sigurica moja, Nela mi je ona. Naravno. Uvek moj oslonac i potpuno nekako sigurnost. Znate šta je bila moja ideja dok sam stvarala, da tako kažem, ovu emisiju? Da nekako, evo ispravite mi vi ako grešim, srušim taj mit, da tako kažem, o Nataši Ninković. Nekako misle ljudi... Vidite kako kad kažem Nataša Ninković? To mi je tako čudno kada kaže, sedim s Natašom Ninković. Ja se uvijek trgnem, kao što ime i prezime govara, razumiješ? Zato što mi to tako zvuči kao neka... Zvanično? Naš neko kao... I uvijek mi to zapara, nikad ne kažem, nego mi uvijek, što mi reku, što ja kažem, sedim s Natašom. Natašom, pa kako je Natašom, pa ti kažeš Ninković ili ne, nebitno. A sedim s Natašom, i to često čujem, to što, i uvijek se trgnem. Ali sad kad ti kažeš mit, ne znam, koji mit, mislim, u smislu kao... Znate ono kad kažu, jao, malo je teška za saradnju, malo je nepristupačna, malo je u tom smislu. A zapravo, evo sad i ovi prilozi koje gledamo i vas, zaista vas gledam iz nekog drugačijeg ugla sada ovako preko puta mene kada slušam sve što pričate. Tu se zapravo krije jedna emotivna duša, možemo to da kažemo? Pa ja sam preterano emotivna, preterano, da, zaista. I upravo iz te preterane emotivnosti i osjetljivosti ja imam taj gard, znaš, to je. Jer sam ja previše i u ovim godinama, evo, to ću ti reći, Nela moja, ona, recimo, je tu vrlo pažljivija, dosta pažljivija osoba od mene, opreznija. Ona tu tako lagano radi, ali... I ona se ne zaleće, ne ulazi u to neki. Tačno, nekako kod njih, tačno se zna nekako prioriteti koji, kako su je postavljeni, uvek tačni, ono, nepogrešivi. A ja ne, ja iz te pretarane moje emotivnosti. I ona uvek deluje tako pristupačna i uvek kao izvolite, da. A u stvari, ja sam tako deluje kao garda, u stvari ulećem i u neke odnose, i u nova neka prijateljstva, gde ona meni samo kaže, stani, pripazi, ovo ti nije baš tako kao što. Ali dobro, vidi, ali ima i na umu. Ona je ta koja bude glas razuma meni. Vrlo često. I onda meni to bude što je Nela rekla da bude. Jer ja iz te pretjerane emotivnosti, ja nekad, i onda kad uđem, ja ne, kod mene više nema, nego sve na izvolite. Nemam kočnice. I zbog toga, da sebe ne bi povređivala, znači, i da me ne bi pogađale razne stvari, meni je lakše da sam... Da postavite stavim, taj zid. Da. Gard. Da. Jasno. Ja nisam njega svesna, zaista, ono, da kažem sad, ja to sve, ali imam to. Valjda instinktivno se branim, samo stavim. Dobro, da mi ne možeš baš prići uvek i svako. Jasno. Pošto, evo, govorim i sve vreme da vreme tako brzo odmiče. Ne znam da li vi imate taj utisak da vreme brzo prolazi. Kao da smo počeli. Kao da smo počeli pre 5 minuta, zapravo, eto, prolazi vreme brzo, tako da ja moram da pređem. Vi se samo opustite. Obećavam da je ovo poslednje od ovih neočekivanih iznenađenja. A vama ću imamo još! Evo, smeju se kolege snimatelji. Šta ste vi radili ovih dana? Mi smo bili vredni, Nataša, vredni. Evo, gledajte, uživajte i gledajte. Petra, mi pijemo Natašino omiljeno vino. Tako je. A Vuko je rezerva, evo iz 2015. godine. To je jedno od Natašinih omiljenih vina i uvijek je na stolu, dakle, kada se okupljamo ovdje u jednom od njenih omiljenih restorana u Trebinju. Neka od najčvršćih prijateljstava nastaju u situacijama od kojih to uopšte ne očekujemo. Jedna takva spojila je Natašu i Petru. Moram da kažem da je i meni malo kao ljekaru, koji se uglavnom druži među kolegama, familijom i tako dalje, bilo je neobično da upoznam osobu iz svijeta glume, naročito nekoga koji je tako puno ostvario. Bilo mi je neobično kako će to sve izgledati i uopšte da li će se uspjeti ostvariti taj neki najljepši nivo neposrednosti i iskrenosti među nama. Međutim, definitivno je moguće. Definitivno, ljubav među ljudima nema veze ni sa profesijom, ni sa javnim životom, nego jednostavno to kad proradi, proradi i ta druženja obećavaju. A onda i oni slučajni životni testovi pokažu može li to prijateljstvo da traje. U jednom meni delikatnom životnom trenutku Nataša je bila u Trebinju. Podijelila sam sa njom jednu
da kažem, dilemu koju sam imala i dobila savjet koji je, vjerujte, poprilično uticao na taj neki moj stav po pitanju te situacije i nikada neću zaboraviti koliko mi je u tom trenutku ona pomogla. Petra kaže da se u njihovom prijateljstvu radi o izuzetnoj energetskoj kompatibilnosti, prepoznavanju ličnosti i pažnji koja je obostrana. Potvrđuje priče o Natašinoj neverovatnoj energiji i priznaje da je upravo od nje mnogo toga naučila. I moram da kažem da ja kao roditelj koji je na početku te neke, jel, svog nekog majčinskog staža, sam već za ovo par godina koliko se družimo naučila dosta od Nataše. Tako da, moram da kažem da pored svega toga što ona kao ličnost nosi, dakle taj neki integralni dio njene ličnosti, to majčinstvo je ostalo kao jedan vrlo interesantan pečat. I želim to da istaknem, dakle, kao nešto što se meni možda od svih tih lijepih osobina koje Nataša ima posebno dopada. Trebinje, grad koji sa sobom nosi veliku istorijsku i kulturnu težinu. Simbol nečega što opstaje uprkos svim poteškoćama. Pa kakve osobine onda mora imati neko ko predstavlja takav grad? Sam njen uspon, karijera, put svjedoči o tome da i ona nosi nešto od ove čvrstine koja je tipična za ove naše hercegovačke krajeve. Tako da mislim da je tu čvrstinu karaktera definitivno iznijela na najbolji mogući način, a da je uz to zadržala onu lijepu ženstvenost i prirodu, dakle, jedne prave dame i to je, da kažem, kako ljepše predstaviti jedan grad nego na taj način. Eto, tako da, mislim da ja volim Trebinje više zbog toga kakva je Nataša. Posle reči Žane, Darka, Jelene i Petre, jasno je ko je Nataša i šta je za nju rodno Trebinje. Jer o tome kakvi smo ljudi, najbolje govore naši prijatelji. I nije čak ni potrebno puno reči. Dovoljno je gledati kako im se smeju oči dok s ponosom izgovaraju naše ime. Kakva ekipa moja, ali ja sam je upravo spomenula, znači pre ovoga. Pa ja nisam znala, ja... E sad pitaj što hoćeš, ajde. E sad, ajde. Od sad pa imaš pa ne znam do kad. Šta hoćeš? Jel ste rekli? To ti je moja osoba. E sad, šta hoćeš? E sad hoćeš. Uvek, kad god. Sad si zaradila za... Neće biti ne mogu, mogu uvek. Znači, ne mogu da dođem, ne mogu. Sad sve. Još stvarno. Čekaj, ovo je neko još Neli pomagao. Mora se suprug moj. Nemoguće da je ona znala ovo. Vidjet ćete se Nelom posle emisije, sigurno. Da. Ali moj Nela... suprug, jer ovo izbor, moj to ekipa, kažem, moj suprug, eto, hvala tu, Darko, hvala. Dragan. Ja sam komunicirala, evo mogu da otkrim gradovcima, Vanja. Samo sa Nelom. I Nela je bila toliko da, divna, rekla je samo Vanja, imam da, sve što vam da, treba, poslala da, i uputila da, znači, me. Da, znači njih je više bilo, sigurno. A koleginica znači, Bojana Vučićević uradila fenomenalnu priču, zaista. Božanstveno, moram poslati tu negde da joj se zahvalim. Nije tu, ali zahvalit ćemo joj se zajedno, da, svakako. Da. Mislim da je pravo vrijeme da odemo na kratke reklame, ili može? Može. Taman da se malo sabru, saberete utiske. Da. Da, vidim da i dalje razmišljate. Ajde, idemo na reklame, pa se vraćamo u studio i nastavljamo sa sceniranjem sa Natašom. Evo, neću reći Ninković, previše zvanično, sa Natašom. Vratili smo se u sceniranje ovako puni utisaka. Nataša, kako ste? Dobro, raznesena potpuno. Dobro, sve dobro. divno se osjećam, zaista. Sjajno. Znate što sam htjela da vas pitam? Srećna sam. Srećna ste. Usrećila si me. Zaista si me onako usrećila. E, to je najveća nagrada, zaista sad. Mislila sam kao iznenađenje, pa rekao sigurno nešto. Neki reditelj, glumac, nebitno, prijatelji moji, neki tu, ali ovo ne da nisam očekivala, ali baš si me usrećila. E, pa baš mi je milo. I moji, znači, Nela posebno, sigurno sa nešom imala kontakt, jer... Ako vi tako kažete, vi bolje znate od mene.
Ne, ne. Sve jedno. Pozdravi za Nelu, zaista. Pozdravi za Nelu i velika zahvalnost s moje strane njoj, zaista. I na poverenju i što nam je pomogla sa svim ovim iznenađenjima. Ajde sad da udresujem pitanje. Ajde sad da krenem. Šta ćemo da pričamo sad? Joj. Ajmo. Znate šta sam htjela da vas pitam? Se deluje nevažno. Znaš kad ovako neki privatni prijatelji su stvarno... To je dragoceno. To je dragoceno, zaista. Jeste. Zaista jeste. I treba znati očuvati prijateljstvo i znati ceniti to. Ja mislim eto da umem. Ali to je ono, eto, to je pa istinska sreća. Jedno ti sve deluje sada. Šta sad kao? Ma šta pričamo, sad? Da li poslo ovo ili ono, pa dobro, šta god biće. Sve na nekom globalnom planu, ovo što mi radimo negde nebitno. Tako da, ovo je nekako prava stvar. Jeste. Div. Udri. Ajde, udri. Malo sam istraživala, našla sam jednu zanimljivu informaciju. Ajde. Ispričajte ako želite. Dobro. Aleksandar Berček. Dobro. Koliko vam on znači? Pa mnogo. Prvo je meni, Aleksandar Berček je meni zaista jedan neprikosnoveni glumački autoritet. Zaista, on, mislim, jedan najveći glumac, pored, recimo, kad bih sad neku, ne znam, volim, Bogdana Diklića volim, Vacu Berčeka. Zaista, ali on je čovek koji je meni, i ne samo meni, nego polovini moje klase, zaista... Pomogao? Otvorio put ceo, trasirao ga, primio nas u Narodno pozorište, dao nam mogućnost da igramo u Ukrućenu goru, pa kasnije druge predstave, dao nam mogućnost da nas neko vidi. Meni lično sredio dokumenta, pasoš, lična karta, to je bilo, znači, ne mogu neki redovi da je to sredim, pošto ja dolazim iz Trebinja i tako dalje, pa ono ratno vreme. To je on jednim pozivom rešio. Bio je na takvoj poziciji, ali i nije morao. Sve mi je to Aca Berček omogućio. Zaista veliki, veliki glumac i nekako velika figura. U mom životu će uvek da ostane. I na tom putu. Zaista. Zaista. Volela bih malo da pričamo o sadašnjim projektima, da se osvrnemo na Pevačicu, gde ste vi onako na jedan poseban način zaista izneli tu ulogu i te oči. Pa znam da ste išli za Sočiva posebna. Ali kažem, pa da, to je Sočiva. Sočiva su bila, da. Da, Sočiva. Što se tiče fizičkog izgleda, to je sve Saša Pavelkić, šminkarka, je to radila i mi smo izabrali Sočiva. Ja sam htela to tako ta... neprirodno plava. Tetovaže i sve to. Ali to je samo bilo ono s polja, da kažem. A iznutra mi je Vesna Stanković dosta pomagala oko tih reči. Ja sam joj rekla šta želim, jer ne možeš to sve da naučiš, nema šanse. To je toliko težak jezik koji podsjeća negdje na rumunsko, portugalski, ima nešto tako, taj vlaški. Niti sam mogla kompletne te neke bajalice, ali ja sam tačno znala šta mi... eto, treba i zajedno sa njom sam s Vesnom to prolazila. Gaga je rekao kako bi on to želao da izgleda i ja mislim da je to u redu izneto nekako. Nije imala dosta ona prostora, ali koliko imala, dovoljno imala po meni. I ja sam se, čekala sam te poslednje epizode da vidim tu, jer tu je u stvari se ona objašnjava kao lik i otkriva. I mislim da je to, kad sam pogledala ovako, mislila sam, rekla sam, dobro. To je to, mislim. Bolje od mene i u tim okolnostima prosto nije moglo. Ja sam, to je nekako bilo to, zajedničkim snagama cijele ekipe, jeli, kod Ema, kao snimatelja i reditelja u tu, to je izgledalo tako. I gledali smo vas i u Kalkanskim krugovima, gledat ćemo vas i u nastavku. Ali ono što je meni zanimljivo, zašto sad pominjem i taj projekat, ta spona, taj horor, pa ta misterija, nekako je to izgleda ljudima s ovih prostora veoma intrigantno. I mene sad zanima iz vašeg ugla šta vi mislite o tome. Mislim da bi moglo još da ide na tu stranu, zato što to nemamo. Premda mi imamo jednu... ne znam da li je tu običajna crta, ali mi kako sad kažemo, ja sad radimo kriminalističke serije, onda svi idemo 10 narednih idemo kriminalističke serije. Sad će vjerovatno i sad krenuti taj žanr. Evo, Crna svadba, ne znam da li ste ispratili. Nisam još, ali deluje vrlo zanimljivo, tako da ću pogledati. To je taj žanr. A baš deluje zanimljivo. Tako da ću, tako da, i to i jeste negde zanimljivo. Meni je zanimljiv taj svet kod nas, uopšte taj nekako, koji magijski, taj koji kod nas... ja ne znam kako kod drugih, ali mislim da ipak da su to svetovi koji postoje u nekim nerazvijenim zemljama i nerazvijenim nekim svešćima. Ja prosto ne mogu da prihvatim da to nekako neko može da uopšte ima potrebu za takvim stvarima. Ali dobro. Intrigantno je. Ja mislim da to ide. Pa jeste, intrigantno jeste.
Meni je više to kao fikcija fantastično, ne kao stvarno, nego kao fikcija i jako za igranje je vrlo podložno, zahvalno i tako da vidjet ću šta će biti posle u nastavku. Kalkanski krug, ja sam imala klasičnu priču žene koja, kako bih rekla, tu ja nisam imala taj deo mag, to je priča serije, ali moja cela priča kao u seriji je bila ka tome išla, ali moja sama priča ne, nije imala. Nekako sam baš bila realan lik na zemlji, kako bih rekla. Tako da, to mi je bilo ovako vrlo zanimljivo i bit će nastavak. Vreme zla se sada prikazuje. Ja, nažalost, još nisam. Malo sam bacila pogled. To mi je jako zanimljiv period. Zanimljive su sve te sudbine u tom jednom određenom istorijskom vremenskom periodu između dva, pred početak sam i drugog svjetskog rata i to je vrlo zanimljivo. Jako zanimljive likovi, mislim, jako smo lepo radili, ali još nisam pogledala, nažalost, to nisam imala vremena. Hoću, sve čekam da izađem iz ovaj obaveze i onda da to vidim, mislim da je to jedna lepa priča. Znate šta još? Nekako, evo sad gledamo malo i slike i za vas ne morate se okretati neke lepe i sa nekih premijera i sa nekih lepih događaja. Zaista, dug je put od momenta kada glumac stvara nešto do trenutka dok se ne nađe na tom crvenom tepihu. Jel vi volite uopšte tu vrstu pažnje i crveni tepih? Da, to volim. Da se sređujete? Da, ne volim sada da mi je svaki drugi dan, ali nije to takva situacija. Da ti primaš neke takve nagrade gdje je crveni tepih, da je ovo sa Žanke Stokić. Ali kad dođe premijera, ja volim. Ne volim tada kad dođe neke... Mislim, tada je prilika da obučeš neku haljinu, da se središ, da nešto govoriš ti tim načinom kako izgledaš tog dana, nešto govoriš o sebi i nešto poručuješ. Eto tako gledam. Ovo smo bili... fest, članovi festa, ovo je premijera Ivara. I ja volim ta prosto da se tad sredim, uživam u tom crvenom tepihu i tako mi je žao što više nema sad u Sava centru, sve manje će biti sad, čujem, i zatvoreno, jer tamo ima posebno taj špalir. Da, ovo je Sarajevo film festival, mislim da su ovo Senke na Balkanu. Senke, tako je. Pa zar nije ovo lepo prosto? Mi je to nekako, eto, prilike, ali mi snimamo u takvim uslovima da stvarno ne možeš, kažeš mi, jao, kako se osjećaš kao zvezda, igram u takvim pozorištima i po Srbiji, u takvim mestima da stvarno smo daleko od nekih zvezda, nego smo kao, ono, čelgari. I ovo mi je nekako prilika da... Tako, taj jedan lep deo koji može biti zamoran ako je čest, ali pošto nije čest, onda je bude lep, ja uvek uživam u njemu. Nekako ja sam lava, ona, znaš, lava ona, volim to, svetla. Mislim da ima to svoje kratko vremensko trajanje kod mene, kad se odmah umorim i sutra i ne bi iz pidžame izlazila, ali volim to, uživam. Uživate u tom. Reflektorima u tom večer, ja se pripremim psihički za to. I onda dođete i to bude to. Full. Da. Hajde da pogledamo sad kratku video poruku osobe koju smo toliko pomenuli u toku večeri. Moja Nela. Vaša Nela, da. Dare. Hajde. Nataša Ninković, jedinstvena i sasvim posebna u mom životu. Moja kuma. 30 godina prijateljstva, poverenja i ljubavi. Uvek tu jedna za drugu. I kad je sreća i kad je tuga. Moja Nale, znam da ćeš uživati u današnjoj emisiji. Volim te mnogo. I ja nju. Divno. Koliko ste slične. Da. Neverovatno. Mi smo negde slične i užasno različite. Eto tako, ali nekako... Zato se dobro tako da kažemo nadopunjujemo i i oto. Nije lako biti, sačuvati prijateljstvo u našem poslu. Tu su veliki izazovi, znate, veliki, takav je posao, mislim, tu su ega velika, tu su gordosti, tu su, neko ne ide svima isto u isto vreme, prosto putevi budu različiti i nije lako da i postoji ljudi okolo, jeli, koji nije svakome drago da vidi da se tako neko, da je dve, mislim, kažem, dobre glumice, takve žene da se tako vole, razumeš, pa što da ne kažem. Naravno. Što da ne kažem. I to je tako da
ali eto, mi smo prosto odolele vremenu i sad je nekako jednostavno i lako. I uspele da sačuvamo zaista to prijateljstvo. I što mi je drago, naša deca se ne viđaju toliko često, a kad se vide, oni kao da su ono rođeni... Rod rođeni. A ne viđaju se često jer su prvo i velika razlika i među njima. Sad će biti manja, ali taj osjećaj, ja gledam kod Luke i kod Matije, kad su u pitanju Marta i Petra, kao neki stariji brat, ne može da stavi ovo na Instagram, šta je stavila mala Marta, je li to, je li mala Petra. Znači, taj je neki zaštitnički odnos, što je jako, jako, meni puno srce. Kako ne. Ali svako si videla kao šta je okačila, taj baš imaju prema njima. Taj zaštitnički, poseban odnos. Da, da, i tako mi je to. Verovatno, eto, to su oni usisali kad su bili mali, usisali su po našim licima, našim emocijama, mojim Nelinim, jel? I to se prenelo da nikad nisam ja nešto sad insistirala ili ne. Da. Evo kad ste rekli to oko prijateljstava, vi klasići, zaista posebna klasa kod Vlade Jeftovića. Jeste, tu je moj Vojn. Tu je Vojn, naravno, tu je Sergej Trifunović, tu je Nebojša Glogovac, vi, Nela, Boris Pingović i tako dalje. Zaista ozbiljna klasa. Apsolutno. I znate što je meni interesantno? To moram da pitam jer je meni to nekako interesantno. Da. Imali ste priliku da igrate i sa Nebojšom, i sa Sergejem, i sa Vojnom. Da imate uloge partnerske. Je. Sa kim vam je možda bilo najzahtevnije, najteže u tome? Glumački zadatak, na to mislim. Pa ne znam. Ili to ne gledate na taj način? Ne gledam na taj način i uopšte oni nisu za poređenje. Oni su svako za sebe, je zaista veliki u tome što radi. I onda prosto... Nikad nisam poredila to. Jer mislim i sa jednim, i sa drugim, i sa trećim, i sa četvrtim. Imaš negde gde je super, kažeš kako nam je bilo ovo dobro. Imaš negde kažeš stani, nije valjalo, ajmo vrati, moglo je bolje ili ne znam. Znaš, stvarno ne. Ne pravim. Nekako uvek je sad u tom trenutku to što imamo i to je to. Mislim, nije. Da. Jasno. Ne bih. Oni su zaista četvorica njih. Veliki je. Da, gledate, to je to. Bile su i slike, da. Da, da, da. Dobro, ne može se... Divno je raditi s njima, kad nekog tako dobro poznaješ, onda je lepo to podeliti. Prvim da je to izvezno, zato što to oni tako dobro znaju, jer mi znamo jedne druge sve. Upravo i u tom smislu. I nema sakrivanja, znamo, osjećamo. Možda mi je najzahtevnije bilo, to sam svetno spominjala, sa Glogijem, ali zato što je on zahtevan i što je predirektan Hercegovac, razumeš? E, vidiš, baš. Ali to, vidiš, muškarcima ne smeta to, kao njima ne zameraju. Znaš, on je bio, znao je da bude surov u tome, znaš. Eto, onda sam imala frku kad me... Ali to ne znači u radu već, kad me on gleda. Zato što znam da će i Vojin i Boris ili Sreg nekako naći. On će odmah da kaže direktno šta misle. Eto to, pa sam imala frku šta će. Uvek od njegovog mišljenja. A u radu ne. U radu ne. Rekla sam na početku razgovora prvakinja drame. Dobro. Ali veoma interesantno igrati u komedijama. Da, da, mnogo volim. Jedna osoba to posebno zna. Hajde da čujemo njegovu poruku. Šta si ti sve ovde? Nataša Ninković je... Jel biser te izuzetno nadarene generacije glumaca i glumica koje su se pojavile početkom 90-ih, malo su nam te strašne godine učinili podošljivijim svojom pojavom. Čini mi se da ona potpisuje neki poseban pakt sa likovima koje tumači. Duboko sam uvjeren da je Andrić dok je pisao Gospođicu imao u glavi lik Nataše Ninković dok je onako kreirao to svoje veličanstveno djelo. Isto kao što sam i ja imao osjećaj da je ta Viktorija Čoško, koju Nataša igra u seriji Složna braća, u stvari lik koji je pisan prema Nataši. To je taj pakt koji ona napravi sa ovima, a da mi pisci ne znamo, da nam je ona ušla u podsvijest. E sad bi joj postavio jedno ovako pitanje koje samo po sebi sugeriše odgovor. Je li je bona da je najljepši igrat u komedijama? Jo, stvarno je veliko zadovoljstvo bilo ja. Stvarno, Nele, ja inače njega jako, pored muzičara, odrasla sam uz njegove pesme i tako, ali ja sam se, ne znam, mogu da kažem iznenadila, nisam očekivala da tako piše, obe knjige sam čitala
I baš sam se pitala, kao, čak i preporučila i rekla, za toliko je to meni, ja sam ih u dahu iščitala i rekla kako ih kao filmske su potpuno imaju, dobre su za ekranizaciju. I kad mi on ponudio Nele složnu praću, ja sam mu porekla kao dobro da pročitam. Ja on, kad sam pročitala, on je to toliko sočno dobro napisao. On je kralj mentaliteta, mislim, doktor u tome. Zaista, on to tako dobro pozna, ima neku savršenu meru i to je toliko duhovito. I kad smo, ali, sve to, kad smo onda došli, on je bio i reditelj zajedno sa Debelim. I to je u ekipi fantastičnoj. Fantastičnoj ekipi, zaista glumaca smo se mi nekako tako dobro zezdali. Ja sam se toliko smejala na tom snimanju. Složna braća. Složna braća. Da. Znači, ja sam se toliko smejala, dolazila kući mrtvo umorna sa ovakvim osmehom. I ja se nadam, ja mislim da je to nemoguće se to ne oseti. Jedva čekam. Ne znam kad sam nešto toliko iščekivala kako će da izgleda. Pogotovo zato što vratno sam ja toliko daleko od sebe. Mislim, igram ostarku. Kao kreter izgledam ovo. Pogledaj, molim te. Ali imam ja i boljih, ali ovu sam sliku namjerno stavila i ja na svom Instagramu. Ali ovo je plava ta perika koja nije uvek me slušala kako to je prirodne kose, ali nije uvek tako slušala uvek kako je, mislim, vrućina i to pa napadne, zalepi se. Znači, ali ništa nije smetalo. Prosto mislim da smo ono, ne znam, ne smem da hvalim taj projekat, ali toliko mu se radujem i hvala Neletu beskrajno, zaista. On je poseban, ima neki poseban dar za komediju, ne samo za komediju, on prosto, to je način, on vrlo duboko, kako ima nekako duboko promišlja o svetu u kome živi i samo što je njemu izraz kojim se on je recimo, ajde, bliže k komediji. Kako je on rekao, on stavlja garanciju na projekte da mogu i za 30 godina da se shvate u društvu. Da, hvala mu baš što mi je rekao da poseban pakt, ono kao spajam se svojim likovima i za gospođicu baš hvala. To je jedna stvarno predstava koju baš volim da igram. I mi volimo u njoj da vas gledamo. Volela bih da pomenemo još projekata na kojima radite. Da, to je Vreme zla. Vreme zla je izašlo. Izašlo, tako je. Emituje se. Živković da radio, Šušik, moj kolega Goran je to producirao. A sada radim, zvaće se Čudne ljubavi, to je nešto Nikola Koja režira. Ja sam se dala, znaš, volim kad vidiš kolege to rade. Ovo Nikola Koja će da režira jednu... Za sad su to 3 epizode, radimo kao pilot, pa ćemo da vidimo da li ćemo da nastavljamo, mislim da hoćemo posle nove godine. Zatim Knez Mihajlo, takođe opet Milorad Milinković Debeli to režira. Evo vidimo sad tu sliku, ja smo i Kubura, ne znam, to je ja igram Anku Konstantinović. Moja prva uloga u slovenskom dramskom je bila Katarina. Devojka, sad sam naravno posle ovoliko godina došla da igram Anku Konstantinović. Ovo Igor Đorđević je pisao, ovo je Vreme zla sa Dugalićem, mi često smo partneri na sceni. Malo se prisjećamo i starih projekata. Ova se zove Bunar, Maša Nešković to režira. Igor, pomogla mu je Nataša Drakulić, ali je to po njegovoj ideji, on je dosta toga napisao. Zaista sjajnu priču i ne bih dalje o tome, sem da je takve likove napisao, tako su to pitoreskni, životni, smešteni u kraj koji meni nije blizak njegov, to je znači oko Kragujevca i taj deo. Međutim, ti kad to čitaš, je tako dobro napisano da ti poznaješ svakog od tih lika i imaš želju da svako od njih igraš. I divna je ekipa i evo, još uvek nismo završili, još uvek radimo i nadam se da, eto, da će to tako ide. Da budemo na nivou tog teksta. Nego šta? Tako ću da kažem. Miloš Avramović, reditelj, je najavio da ćete vi i Sloboda Mićalović biti u Južnom vetru. Jel? Jel to tačno? Evo ja da proverim iz prve ruke sa vama. Ja ne znam, mene je Miloš zvao kad je prvi recimo, deo radio, ali on je promenio i opredelio se za neku mlađu ekipu i ja sam baš bila veliki ono nekako fan tog njegove filma i serije, projekta celog. Ali ja ne znam, možda su to nešto novinari. Mislim, on je on rekao, ali ja nemam tu informaciju. Dobro. Ne znam, ali videći, daš, zavisi, ne znam. Bilo bi interesantno vidjeti vas, jer ako sam ja dobro pročitala... Neka trka sad kolima. Neka trka s kolima. Akcija. Kako biste bile tu? Da, i vrlo rado. Ima tu još serija koje mi se sad sviđaju kao žanrovski.
gde mi je, ali to mi je zanimljivo, to nekako ono debe policija, nešto, kao nešto to nisam radila. Neki motori, automobili, brzo. Motori, kako, to baš i ne, to bi preskočila. Ako može. Taj deo bi preskočila. Ne, sad sam imala u Bunaru, vozim kola i treba, znači, glumica Milica Neski da se baci na šofer šlajbnu i kao mi ćemo to raditi sa kaskaderima i kao u jednom trenutku ja kažem, dobro, kaskader kad pada na moj šofer šlajbnu, ja kažem, ako vozi kola, kaže kaskader, pa vi, rekli su mi, može ona, kao pošto ja volim sama to da, pa kako, i sad još ja ne smem da gledam, okrenuta mi je glava i samo kad čujem tup, moram da zakočim, kad čuješ tup, zakočiti ovako na... Znači, ja sam shvatila u tom trenutku, još mi nisu rekli da će šofer šajbina da pukne u param parčad, ono, kao da sam da... Ja sam mislila da sam bukvalno pregazila tu kaskaderku. Znači, takav šok, rekla sam sad, hvala ti za sve te akcije, kao... Ni postoje dubler i ja ću samo kao da se slikam nešto. To. Možemo li, vreme je za još jedan snimak, iznenađenje. Evo, gledamo odmah. Mislim, čekaj. Htjeli ste da kažete da li sam normalna? Dobro, okej, legitimno. Pa čekaj. Pa si ti... Prvo želim da pozdravim sve u studiju, naročito moju dragu Nale, da kažem da mi je jako žao što zbog obaveza nisam bila u mogućnosti da kao iznenađenje budem tu uživo, ali eto, zamoljena sam da na ovaj način kažem par rečenica o svojoj dragoj koleginici, prijateljici Nataši Ninković i moram da kažem da je to za mene velika privilegija i čast. Nataša je neko sa kim ja radim intenzivno i družim se sigurno već blizu 20 godina, što ne laska našim godinama, ali laska našim karijerama i prijateljstvu. Nataša je neko uz koga smo Sloboda, moja draga koleginica s klasi i neki drugi mlađi glumci od koga smo svi zajedno odrastali, ali ono što je uvek kod nje bilo najlepše, što je bila otvorena kao starija koleginica i za sugestije, i za primedbe, i za druženja, i za radosti, nemali broj puta da me okrene telefonom, da mi kaže da je gledala nešto što sam radila, da joj se to dopalo ili joj se nije dopalo, što smo bez osjećanja te neke razlike od 10 godina sa njom delili i dobre i loše trenutke u ovom našem poslu i Nala je radost. Kada bih mogla jednu riječ da stavim uz nju, uz svu lepotu, talenat i sve ono što ona ima, svi znaju, Nataša je radost, Nataša je osmeh, Nataša je prijatelj i Nataša je velika podrška. Hvala ti, Nale, ti znaš zašta sve, pogotovo u poslednje vreme. Mnogo te volim i radujem se svim onim godinama koje su ispred nas, a verujem da ih ima puno, da ih provedemo u zdravlju, radosti, veselju i uz pesmu i igru, ono što ti najviše voliš. Puno te volim, puno. Divnači. Ona je jedna, Ana Franić, sjajna, sjajna glumica. I ona je napravila pauzu, napravila ovaj... Jelis, rodila je dva sina, imala je porodicu u Dalmaciji, vratila se. Jeste. I sve što uradi bude fantastično, odjekne, ali u nekakvu... Ajde, ja se prosto ne brinem da će ti pozivi za rad više prosto da usleđuju i da budu češći, zato što, i sigurna sam u to, jer je nemoguće, jer je ona toliko sjajna, sjajna glumica. I volim ovo što je rekla, ja kad god nešto vidim dobro, uopšte ne priznam tu godine, da li je to kolega koji tek počinje, ima 19 godina, ima da li je moje godište, da li je starije, ja imam potrebu da okrenem i da čestitam i da zaista, da kažem da je to fantastično. Jer zaista se desi, znaš, da nešto gledaš i kaže, Bože, kako je ovo dobro, ja nikad ovo ovako ne bi mogla. Ili, znaš, kao ja ovo ne umem, znaš. I onda, to nekako, meni je to normalno, nije to valjda tako često da odmah okreneš i da kažeš ljudima da je to predivno. I tako da mi je baš drago da ste ovaj, Anči, ovaj... Divno. Jedna moja Sorela. Jedna Sorela, tako je. Jedna Sorela. A druga isto znam veoma vam, Sloboda Mićalović. Mislila sam, brate, će biti Boba, pomisla sam, ali eto, baš mi je drago. Bobu imamo češće mogućnosti, jeli, mnogo da vidimo, tako da mi je drago da je Janči tu baš. Divno. Evo, Boba Sloboda Mićalović gleda moje u slici iza vas. Tako da, eto, tu ste na ovu. Tako su moji kumovi, vojni Boba. Da. Eto, kad smo kod
tih... Mislim, povezani smo na više jest, načina. Na više načina, istina. Pomenuli smo vašeg supruga tokom ove emisije. Dobro. Rekli ste da je on sigurno uključen u ova iznenađenja. Pa zato što on poznaje ovo za Trebinje, to je Trebinje da. Nekako moj intimni lični prostor. Jest. Zato je da nikad nisam išla s kamerama i kao je sad. I zato to Neša samo zna, mislim, ne laza iz priče. Neki od njih, da, je neka upoznala, ali ovo samo... Može moj suprug da zna. Da, divno. I tu su i dva sina. Nekako okruženi ste tom jako muškom energijom. Eto. Kako vi onda... Dina isto imam, isto je muškarci. Znači, svi su mužjaki, ja znači svi su muškarci oko mene. Kako je vama to iz vašeg ugla? Dobro je, mislim, to jedino što moraš da imaš puno energije. Puno energije, ljubavi mi ne manjka. Tako da, to sam sa ovim sinom imala. Tako da je lepo, ne mogu da se poželim. Navikla sam, znaš, ja zaista kad kažem da li ti nedostaje, ne znam sada, devojčica. Ne, ja bi čini mi se i da sam trećeg sina, što bih volela da sam imam troje dece. Opet bih volela više trećeg sina. Sam više što sam ja rekla, opet bi trećeg sina, čini mi se, rodila i ne bi imala ništa protiv. Moja mama je zbog toga ovako malo tužna i stalno mi govori da ne znam što znači imati čerku, da je to posebno. Mi imamo, dosta smo vezane i imamo baš divan odnos i ja nekako tako brinem o njima, pa sad samo mami. To je meni nekako zadatak moj neki koji ja to... Znači, oni u svakom trenutku moraju biti obezbeđeni i bili su. I onda ona meni kaže, bilo je jedan, čak sam se toliko smela. Ja sam rekla, neka sahrana je bila u Trebinju, već kako to tamo. Ili u Crnoj Gori, pošto mama je Crnoj. Negde bi, ja sam rekla, ja stvarno ću da potpišem kad ja budem umrla. Ne, da niko ne plače, puste neku muziku, brate, ono što sam volela. Nek to ide, pusti mi ovo da mi nabrajaju šta, kako, šta je radila. Ne, nego muzika, samo i da niko ne plače. Ona meni kaže... Pa pošto nemaš čerke, ne boj se, neće imati ko ni zaplakati. Jo, boš. Mi smo se toliko smejale tome. Ona kaže, pa u smislu kao, znaš ti šta znači čerka? Ali kao, ona je jako duhovita, blaga i duhovita. Drugačije smo, naravno, potpuno. I mnogo se smijem s njom. Tako je sve kao da neće, užasno je duhovita. I onda kad mi je to rekla, to mi stalno tako odzvanja. Ali to je to. Lepo mi je meni sa mojim muškim. To se i vidi, nema to šta. Zanima me samo, jeste razmišljali nekad o tome kako ćete biti svekrva? Pa ja mislim, zaista dobra. Dobra? Ja sve što činim, mislim, to je valjda normalno, toliko volim svoju decu, da sve što njih, i sad sam takva prema devojkama isto. Znači, sve što, kad ja vidim da njih nešto čini srećnim, ja potpuno, mislim, mogu, što ne bih, kad me ti gledaš, mislim da mnogi ljudi bi rekli suprotno, ali nemam ja posesivnost. Moja ljubav ne znači posesivnost. Zaista. Mislim, ne znači što sam nešto radila, nego nije mi tako, nisam od tih osoba. Moja ljubav znači sloboda. Jer ima ti ljubavi koji kaže, meni to, ja ne volim te nekako obsesivne ljubavi koji su tako za vratom. I valjda, pošto ja to ne volim, ne bih mogla da izdržim takvu vrstu ljubavi. Onda se trudim da i prema suprugu, prema deci, prema prijatelju, nisam tako obsesivna, nego da prosto i posesivna. Posesivna, ne, apsolutno. Tako da i ovo, kad ih vidim srećne, ako je to njihov izbor, apsolutno ću to da poštujem. Da li ću sad da volim, otkud znam, mislim, ko ne znaš nikad da li ćeš da voliš, ali najvažnije je poštovanje. I kad ima poštovanja, onda ima i mira, jer se biraju reči, jer se vodi računa, jer postoji onda razgovor, dijalog. To je kad ima poštovanja, nema nikakvih problema. Kad ima ljubavi bez toga, znači ja sve što sam nekako, jel, kako smo stari, samo mi je to važno. Ne moraš da me voliš, to kažem. Ne moraš uopšte da me voli. Kad kaže, ja uopšte nemam tu svest. Imam svest da sam poznata ličnost, da se bavim tim poslom i tako dalje. Apsolutno i tekako. Imam svest ko sam i šta sam. Međutim, ne opterećuje me to. Ja kad pričam, kad vodim neki razgovor, ja zaboravim na kamere potpuno. Mislim, znaš, kao da li te snimali ti ne. I tako i na ulici. I ponašam se i sebe. I ne mislim o tome šta će neko drugi da kaže. To me prosto nemam... Mislim... Naravno da imaš negde ti je to prisutno, ali tako daleko, pre svega mi je bitno da to budeš, da to budem ja.
Da. I ovaj, tako da i tu biće to sve kako treba. Pa biće kako ne. Pa da. Privodimo kraju emisiju, ali ostala nam je rubrika Ti pitaš i gost iznenađenja koji ulazi u studio, tako da idemo brzo. Rubrika Ti pitaš i prvo pitanje za Natašu. Da li Nataša Ninković ima neku slabost? Imam, naravno. Ali ne dozvoljavam da ona upravlja sa mnom, nego ja s njom. Nećete da otkrijete koje? To je to. Dobro, ok. Idemo na sledeće pitanje. Koju ličnost biste voljeli da igrate u filmu? U filmu? Verovatno neka istorijska ličnost. Nemam, ne bavim se uopšte šta bi volela da ja igram u tako nekim... Možda ima, ali trebalo bi, vidiš, trebalo bi vremena da razmislim. Da razmislite. Ne, okay. Nemam baš. Ok, idemo na sledeće. Postoji li nešto što zamerate sebi? Interesantno. Zameram. Pa, preterana ta neka, možda, eto, zameram tu otvorenost, koja često biva možda nekad i zloupotrebljena i tako to, zameram sebi. I zameram nestrpljenje. Nestrpljenje i najviše od svega impulsivnost kad ne mogu da je kontrolišem. Mm-hmm. Dobro, iskreno. I imamo pretposlednje pitanje, mm-hmm. Da vidimo šta je. Da li ste odbili neku ulogu pa se pokajali zbog toga? Odbila sam ih dosta, ali nikad se pokajala nisam. Ne. Dakle, uvek su to bili načisto, da tako kažeš. Ne. I onda kad sam čak mislila, pa možda i nisam, pa onda pogledam, shvatim da jesam ili dođe u ruke neko ko je to i bolje odigrao. Uvek dođe u prave ruke, to sam ubeđena. Mm-hmm. Ok. Mm. I poslednje pitanje u ovoj rubrici. Šta je najveća istina, a šta najveća zabluda o vama? E, pa eto, ne znam. Znači, ja uopšte ne znam, eto, znam kako me doživljavaju to da sam nešto, da sam mnogo jaka, nisam, tako izgledam. Onda opet da sam, kako su rekli, nedodirljiva, to da. Sam, tek, to tek nisam, evo vidiš po ljudima, prijateljima. To tek nisam, eto tako, da negdje istina uvek između, ima i ovoga, ali nemoguće ako ti neko četvoro ljudi, ali troje, ali kaže jednu te istu stvar, znači da to negde ima u tebi, da tako deluješ i da opet to, znači istina je uvek nešto između. Mm-hmm. Znaš, nemoguće da to uopšte ne postoji. Znaš, ja sam bila iznenađena prvi put kad sam to čula za sebe. Pa ko? Ko pa kao šta, ko? Ali da. Čim, znači da postoji nešto, istina je između, ja znamo se... Znam ja li o sebi, ali kako me drugi doživljavaju to, ne prosto se ne bavim tim, ne mogu. Zamisli, malo mi je šizofreno to, znate, kao da ti neko sad razmišljaš kao, aha, ovaj čovjek bi voleo da ja ostavim ovakav utisak njega ili da budem ovakva. Mislim, ja bi se pogubila u svemu tome nekako, ne bi to, nije to za mene. Mm-hmm. To je meni nekako, jer sam ja dosta otvorena iznutra, znači sva... Puštam pipke, osjećam energiju, no, kad bi tako je stalno mislila, to ja bi se potpuno pogubila. Da, bilo bi opterećenje. Ne, pogubila bi se. Uh-huh. Znači, ne za spod, nego za sebe, ono, izgubila bih sebe. A nekako to, a to mi je nekako meni za funkcionisanje i privatni posao najvažnije da znam da sam tu verna sebi. Dobro, tako nekako. To je to, za ovu rubriku nekako, ti pitaš, dobro. Tako nekako, okej. Okay. Da. Idemo na džingl i onda... I opet onda, imam iznenađenje. I onda gost iznenađenja u studiju. Ali ja sam to preskočila u tvojoj emisiji, znači tako da ja... Znači, Nela, nije. Nije Nela, ajde da vidimo ko je. Idemo džingl pa onda gost. Evo, šta ste mi rekli malo čas? Pitate me, pitali ste me nešto. Ko mi je gost iznenađenja? Pitala sam da li Vesna Trivalić ili je možda Boba moja. A nije, ajde da otkrijemo, jel može? Ajmo brzo. Čekaj, znači, muško, žensko? Žensko. A žensko? A nije Nela, nije Boba. Nije Vesna Čipčić. Nije Vesna, znači, jako, čekaj, ne znam. Ajde vidimo. Maja, ne znam, sad vidim, ja nabrajem, pa neću to sebi da radim. Pa Maja, nije Maja, rekla sam Maja. Sam rekla Maja zdravo, na kraju. Zdravo, dobro došli. Hvala. Zdravo, izvolite u sceniranje. Ja rekla sam Maja, yes. Nije, ali Bob, Maja, ne. Znači sad,
Poslednju sam rekla Maja. Prosto sam išla po glumicama. A jeste, logičnije mi je bilo. Ne, pa sad da ste došli do Maja. Pa vidiš, zato što ne bi pogodila. Pa ne bi. Evo da predstavim našu gošću. Maja Todorović, to je dramaturg i scenarista. Hvala mnogo. Možemo li na ti, tu smo negde sličnih godina, ako smijem ja to sad ovako da otkrijem u emisiji. Jao, što si... Evo ga. Šta je ona meni se uradila u ovoj emisiji? Koju ona ljudi opkupila? Ja prosto sam ono... Ne, iznenađena, presrećna sam je ovako. Tu sam sad mi i Maja. Evo ovako i da kažemo zbog čega je Maja danas sa nama u studiju emisije Sceniranje. Družite se tako oko 3-4 godine, a imala ste i tu da. Malo više. Ne znam, kad je nam bio Ajvar od Ajvara. Da. Kad je Ajvar, pa kako je to, kako smo snimali Ajvar, pa tu je nekako je sukcesivno to nekako... dolazilo, krenulo. I predstava Nečista krv. To je posle, došla posle. Da, to je došla posle i tu ste sarađivale. Evo, Majo, iz tvog ugla, kakva je Nataša, kako je raditi sa njom, a i kakva je ona privatno, evo, iz tvog ugla. Da, ona, ajde. Ja Natašu najviše volim kad je uhvati ta faza netalentovana sam. I najviše volim da se zezam sa njom, zato što ona uđe u jednom trenutku u tu fazu kad kaže ne umem ja to, ljudi, ne znam ja to. To neko drugi mora da me, ovo nije, ne znam ja to. Pritom, naravno, to veze s mozgom nema, ali ona uredno ima tu jednu fazu od par dana, ono gde ja sad već se čujem sa Nešom, njenim mužem, je li dalje netalentovan, kao... Pa ja mislim da još uvek jeste. Aha, dobro. Kao posle dva dana, je li prošlo? Prošlo je to sve u redu. Ali skoro smo, pričala sam sa nekim drugarima koji su iz istog posla i kao sad rade sa Natašom na novoj seriji. I ja im svaki put kažem, ako vam Nataša kaže da osjeća da nešto nije dobro, sigurno nije dobro. Zato što ima neviđenu neku intuiciju da oseti tačno i nepogrešivo kad nailazimo na neki problem. Ne mora to da bude neki krucijalna stvar, ali postoji negde, ili u ritmu, ili je neko nešto omanuo, ali nikad je stomak ne vara. Da, mislim da je u pravu tu, da. Ali jedino što ja nemam nekad način, jer ja kao vidim nešto pa ćutim, ajde, rekli, baš zbog toga što mi kažu, jao, eto, ona zahtevna, pa kao odlučim da ćutim. Bolje da ne ćutim, da odmah kažem. I onda to akumulira. Neka doba, popodne, već. I onda ja nekako nemam način to da kažem, ovo ne valja. Znači, da kažem, ja, izvinite, pa ovo ne valja. Ne, nego kod mene, e, sad dosta, ovo ne valja. I to je prosto, moraš da me poznaješ. Ona bi odmah rekla, aha, šta? Znači, ne bi uopšte reagovala na taj način. Koliko te ne poznaje, onda treba da prođe vreme, pa da on shvati da je to kod mene tako funkcioniše. Da je to dobro, namjerno i normalno. Da je to ono, ali ja se kao trudim sada, ništa ne kažem, ajde kao, evo. Ćutim, ne gledam, ne vidim, ne osjećam, ne čujem, ali ne izdržim. Ne može, pa znam, to prosto izađe nekako. Je li tako bilo i na saradnji za film Ajvar, gde Nataša glumi zajedno sa Sergijem Trifunovićem, tu je i Vesna Čipšić u filmu. Kako je bilo raditi na tom filmu koji je bio veoma izazovan? Radio se i ovde se snimao, ali i u inostranstvu. Da. Pa ja sam pisala za Natašu. Ja sam od početka znala da će to biti Nataša i onda mi je nekako... Kad je ona došla i krenula da radi žena sve što radi, to je meni bilo logično i normalno. Ja nisam toliko učestvovala na probama, nisam bila tu toliko, a najviše radila, odnosno rediteljka. A sa Natašom sam mnogo više radila kad smo krenuli da radimo Nečistu krv i Celestinu, jer sam ja tu bila na svim probama, zajedno sa rediteljem i sa njom. I onda sam tad sam videla u stvari... sve njene faze, kako prolazi, kako radi, o čemu razmišlja posle svake probe, šta joj ostane, šta vidi kod drugih ljudi. Mislim da je to isto veliki kvalitet. Tu najviše vidiš u stvari, verovatno. I meni jako prija Maja, ona je velika razlika, mislim, među nama, ja je ne osjećam, ne znam, zaista. Pogotovo ne u radu. Možda i privatno nekad kad pričamo, pa... kažem, aha, dobro, ipak postoji neka razlika među nama, neko više iskustva imam, a u radu ne. I ja nju prihvatam, nekako sam joj prihvatila od početka kao bukvalno ravnopravno meni. I pitam je i njeno mišljenje mi je uvek validno, apsolutno. I ona nekako ume tačno, ona nekako je tu mudra je. I onda ona to nekako tako uprosti, a tačno zna svakome šta treba.
tačno u repliku šta treba da kaže. To je neverovatno, ali zaista. I to i u radu. Ona meni iz početka verovatno nije verovala, jer ja kad, to na, kad stvaramo neko pozorište, jel, onda to je, meni, to je proces gde se ti totalno otvaraš, da ti nemaš uopšte, barem ja, nemam nikakvu zadršku i onda ti to kopaš, tražiš ili ovo ili ono. I to je kod mene nekako tako intenzivno i nekako prejako i tako se ja... Suštinski, njoj to postane suština bukvalno. Života svega, ona toliko ulazi. Da, bukvalno uđem u to i onda se tu najbolje otkrivam. I onda kad sam ja sam shvatila na nekom, više ne znam na kom procesu, kad je ona, ja kažem, ali ovo ne umem, ja ne umem. I ona me gleda, prvo se nešto smrko. Ona ušte nije shvatila ozbiljno da ja tada to stvarno mislim ozbiljno. Stvarno misli da ne umem. Da ja ne umem i da ja ne znam i da to nešto ne ide. Da ja, znaš, i onda ona prvo je kao dobro, kao super. Da ona se nešto, onda je shvatila da ako mi ne pomogne ili ona je redite, ne da ću gotovo, odoh ja. Znači, ne odoh u smislu napuštam, nego očajna bivam. Treba mi mala pomoć, pa normalno, naravno. Mislim, znaš, ali to je vjerojatno kad radiš, jer meni smo tada svi jednaki, meni ne postoji, ona počinje ili ne počinje, ja radila ovoliko, mi smo svi tada jednaki, prosto jedino tako možda se nekako da se stvara, jel? Ne znam. Upravo apropo ovoga netalentovana, postavit ću oko znake navoda. Gledala sam i slušala jedan intervju gde ste, Nataša, upravo govorili o tome da kada je neki projekat, pa ne možete nešto da gledate sebe. Joj, pa sve nešto... Ali dobro, nisam je usamljena u tome. Mislim da mnogi glumci ne mogu to da... Da. Da li je to tako iz majnog ugla? Pa ne znam, volim sama kad sam pa da pogledam. Mm-hmm. Ali ne volim kad je neko svedok. Pa da pred njim baš sada imam vatreno krštenje pa da vidim sad kad bude gledala moju emisiju. Pa ne volim... Znaš, ono kao okupio sve svoje, pa gledamo, evo, ja ću večeras biti na televiziji. Pa ja nikad, ja mami ne kažem. Ona bude očajna, pa ti meni nisi rekla, meni ne volim, u kući ne kažem, suprugu, deci, ja ću biti večeras na televiziji. Nego uvek neko zovne, pa on kaže, što ti ne kažeš da ti sad upravo ne da... Kažem, ne, zboravila sam, ne znam, nešto mi to, ne znam. Dobro, da. Tek kad pogledam. Da, drugačije je zato što kao kad si glumac moraš neminovno da gledaš sebe. I ja kad gledam nešto što sam radila, ne gledam konkretno, kao ne vidim sebe konkretno. Da. A i prosto moram da gledam kao razne verzije toga što si pisao. Što si pisao, drugačije. To nije isto lako, ali je najčudnije kad krene neko da izgovara. Da, nešto što je bilo kao slovo na papiru, mm-hmm. jednom kad neko kad čuješ. I meni je tu dosta značilo i pozorište i radi sa Natašom i sa raznim nekim ono super glumcima koji ti daju feedback na nivou šta sve možeš da radiš sa jednom replikom. Mm-hmm. I na koliko načina ona može da se izgovori, koliko moraš da znaš konkretno zašto si je napisao, sa kojim ciljem i kao iz koje i emocije se to govori i šta je radnja. I to je baš, to su sve stvari koje sam ja u praksi mnogo više naučila nego na fakultetu. I moram da iskoristim priliku i još da kažem da si radila na projektu Toma. Sarađivala sa Draganom Bjelogrlićem i to sve pohvale zaista za taj projekat. Evo da iskoristim priliku da to ovako javno kažem. Ali čitala sam i to moram da kažem intervju gde si rekla da ti je od pisanja zapravo scenarija bilo znatno teže raditi sa Draganom Bjelogrlićem, da je to zapravo bio najveći izazov. Jeste, sa Bjelom je vrlo zanimljivo i teško raditi, zato što je on taj koji stalno luta, traga. Mislim, njemu je samom sebi, sa sobom teško, nije kao to sad neki ekskluzivitet samo za mene. On prosto je čovek koji nikad nije zadovoljan, koji ne može odmah, nikad se nije zadovoljio onim što je prvo video, nego stalno ima taj moment, aha, možda ima još nešto, a da probamo ovo ovako, a taman danas nešto smislimo, on dođe sutra i kaže, ne, nećemo to, ovako sad ćemo ovo. I onda u tom stalnom lutanju ti malo kreneš neminovno da preispituješ sebe, jesam li ja netalentovan, šta pogrešno radim, kao, i onda samo kad shvatiš da nije do tebe, nego da je prosto do tog traženja, to onda postane sve okej. Okay. Mm-hmm. Čestitke, još jednom, zaista. Uživali smo, evo mogu ja da kažem u tom i nekoliko puta, neću reći koliko sam puta gledala film. Ne, ali to je, tek ćete da uživate, mislim, ono, on je zaista dosta mlada za stvari koje se dešavaju njoj. A toliki opus. Da. Jeste. Privodimo kraju emisiju, evo nekako za sam kraj. Koliko iznenađenja u ovom emisiji sam imala. Ne, ajde malo smanjim još da pričamo. Završili smo. Molim te, pređi malo.
To je to. Priveli smo emisiju kraju. Ovo samo nekako za sam kraj da zaokružimo. Šta je sledeće za vas, Nataša? U karijeri. U karijeri. U karijeri? Šta ću da... Evo ako, šta bi moglo da bude sledeće? Znam da ne volite tu nešto da pravite sad neke predikcije, ali... Da, spremam sada se sa rediteljkom Majom Miloš za njen film, novi, koji počinjemo malo pomereno, je sad to za kraj januara. I sad sam baš u periodu nekakve proba sa njom, ona je zaista prava autorka i jako... radujem se saradnji sa njom, gde će glavnu ulogu, gde je ona pisala to po motivima, recimo Pepeljuge, gde će Jovana Stojković sjajna, naša drugarica, i nekako da igra glavnu ulogu. I baš sad, ja sam maćeha. Aha! Strašno. Tako da, radujem se tome. Eto, to je sledeće što ću da radim. O pozorištu, rekla sam već da je nastupala mala krivica. Na proleće ću vjerojatno nešto da odradim. Dobro. Majo? Svašta. Ajmo sada. Da, zaista svašta ima, pa vidjet ćemo šta će. Sad prvo što imam je, radila sam scenarij za neki film koji se snima u Grčkoj. Goran Bogdan igra jednu od glavnih uloga, pa sad idemo na probe u Atinu. Spremam film i seriju Marko Kraljević sa Dejanom Zečevićem. Radim na nekoliko novih serija, pa ćemo da vidimo šta će da bude sa svakom od njih. Da, uglavnom sam prešla na film i na serije, ali moram malo da se vratim u pozorište samo... Isto kao i sa Natašom, nastupilo je malo kriza toga, ali bit će prilike za to. Neka je sa srećom. Hvala. Neka je sa srećom. Nataša, veliko hvala što ste bili moja gošća, zaista. Hvala ti od srca, stvarno, za celu ovu emisiju, za ljude, za odlazak u Trebinje, za ljude, na kraju za Maju. Znači, zaista, veliko hvala. Hvala vama, meni je bilo zadovoljstvo. Uživala sam. Hvala najlepše. Majo, takođe hvala na gostovanju. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Sceniranje. Već znate, vidimo se i sledeće nedelje o 20 časova. Doviđenja. Šta je ona? Moja peta.